Ne znam šta mu se desilo unutra, Alen Hadrović otkrio detalje o zadrugaru. Znam da ima emotivne probleme. Alen Hadrović gostovao je u emisiji Pitam za druga, pa je govorio o svom poznanstvu sa aktuelnim zadrugarom Stefanom Mihićem. Poznajem Stefana Mihića iz grada, ne znam šta mu se desilo unutra. On generalno i napolju ima te emotivne probleme, malo te neke prebačeje kod devojaka, ali s njim se nešto desilo, ne znam šta mu je. Vidim da je rekao i da je osnivač jednog mog lokala, partneri mi se čude. To nije istina. On je radio tu pre 8 godina, klinački je to bilo, ali dobro, verovatno je dečku teško unutra, pa priča malo takve neke stvari. To moram da demantujem, kaže Alen, pa dodaje, on je veliki emotivac i malo je labilan, videli ste i sami, nemam šta ja da pričam. Ali ja sam njemu rekao da sam ja jak psihički i da sam jedva izdržao i da ide u pakao, a on meni kaže, ma ne, samo da uđem, brate, ajde da izbacimo sliku, upoznaj me sa carem. Ja sam tu noć morao da ga vodim u kafanu da se upozna sa carem. Rekao sam mu da će setiti mojih reči posle mesec dana, ali mislim da me setio već posle dve nedelje, rekao je Hadrović. Ja njega znam kao mirnog, normalac, više onako iz grada. Nisam znao da je toliko emotivan, nešto mislim da je to malo i zbog zadruge, ali čuo sam da je takav i napolju, da se ne folira baš što se tiče tih stvari, ali nisam očekivao da onako plače i vrišti. Iskren je on i kad je Mija u pitanju, ali ne znam zašto se baš u nju zaljubio, ali ajde. Cela ta njihova priča mi je bez veze. Ne sviđa mi se taj njen stav, zaključuje Alen u emisiji Pitam za druga. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.